ako smo do sada uspevali nekako da izbegnemo da se spoje Kosovo i Evropska unija, da je držimo kao dva paralelna procesa, sada to očigledno više nije moguće, ali morat ćemo da rešavamo jednu i drugu i da Kosovo ostaje ključni politički izazov i ove vlade, baš kao što je bio i prethodno. Šta to znači ključni politički izazov? To znači da ćemo morati da zaista konkretne korake uradimo na koje smo se i obavezali. Koje? To znači da ćemo morati da sprovedemo sve ono što je dogovoreno u tehničkom dijalogu, da ćemo morati da dovršimo tehnički dijalog, ostala su pitanja telekomunikacije i energetike i da ćemo otvoriti taj politički dijalog na najvišem nivou. Vi rekli ste u jednom intervjuu da nas čeka istorijski sporazum Srba i Albanaca, pa šta ste pod tim mislili? Pa taj nas istorijski sporazum čeka još od 99. od kad je Srbija faktički izgubila kontrolu nad Kosovom, tako da do tog nekog, ne moramo ga zvati istorijski, možda to malo zvuči. Jel piše ova vlada preambiciozno, tu istoriju sada? Preambiciozno, ali recimo trajni i održivi sporazum sa kosovskim Albancima. Šta to znači? To šta tačno znači, vidjet ćemo na kraju dijaloga.